Ja lijepo mi krenuo na Saba, došao ja i hođa i još jedan. Meni je teško, sad tolika što numera ovde, nema niko na Sabahu. Što treba na Sabah i na jaci dođe. Kažem ja, efendije, nije ovo reko u redu. Ovo Allah nešto drži. Kaže, Omere, dok bude jedan čovjek dobar, Allah čuva to selo. Ne mere jedan to, da, živa istina. Ali reko, ja ću se iskat od Allaha. Nek malo prodrma. Uka, Omere, ne. Ja ću iskat. I živa istina, došao sam ja kući, slanio na file jace je bilo. Ja Allah, Allah, gdje je malo prodrmao? No, zemlje trese, ja. Ja. Kad je bilo istra, ovo je strko, ja niko ne idem. Kad je to zadrmao. Ja, to je živa istina. Preko, šta je Efendija na to? Ja, kaže, jej, Omereš, kako tebi tako Allahu? Jesam, čim da se zakunem. Ja, ali to je čuda Božije. Je li bila puna džamija sutri dan? Nije. Nije. Evo nas u nastavku priče sa veoma druželjubivim i raspoloženim sagovornikom kojega smo već imali priliku upoznati. Djed Omer iz Gnojnice kod Lukavca, od kojeg danas saznajemo koliko je samo puta njemu uslišena molitva za koju se nikad niko pa ni on sam nije nadao da će biti. Od njega još donosimo i nekoliko savjeta kako treba postupati sa saobraćajnom policijom kada vas zaustavi. Pogotovo u slučajevima filmskih potjera, poput Omerove koji je imao na dionci puta od Tuzle do Gradašca dok je bježao od policije. Da, dobro ste čuli, riječ je o Hadži Omeru. Omerova otresitost, snalažljivost i sama nafaka koju je kroz život imao ne mogu stati u desetine ovakvih priča, stoga nemojte sumnjati da i nakon ove današnje, a upozoravam vas na trenutke urnebesno smiješne današnje priče, može doći do još njih nekoliko. Za danas ipak kroz ovaj drugi dio ostanite uz televiziju Tata Brada i uživajte. Ja. Gdje naučite struju rad? Evo kako sam ja. 1959. struja došla u Gnojnicu. Nema ni jednog majstora. A ja radio s jednim električarom iz Petrova, iz Šočkovca, u rudniku. Jedna ćora u jedno oko i tako. Čujem kada je došla struja, to rekao ja. Kaže, doj ako more, rekao, hoćeš ti sa mnom. Ka hoću, ka poloć, neću poloć. Dok se ja naučim. Tebi sve. Tebi sve. E njemu je to dobro došlo. Jebote, mi treća smena radimo, samo radim. On nema sne, dema, neću. Jedan mjesec dana kad sam sve sviku, kažem, Jarane, Allah imanet, ja ću sad sam. Kad ti treba pomoći tako, i ja onda rokupi. Ali kad je žena čuvačica... Ma i to je ovdje. To je. Ona je bila banka. Ja što zaradi, ko ni pije, ni pušim, ni ništa, samo... Nikad nisi. Nikad. Ni probao? Jesam. Jesam probao, ali nijesam. Živa istina. Radim u rudniku. I ja ovako zamišljam, ja skrenu s teme. Ja, nije problem, nismo daleko tu. Ja, i tako. Kad ja uđu ja sve u Brčkom biciklo staro, kada sam avion uzao. Malo što. Čak do Brčkog dola. Ja. Aj mislim sam Brčko. Kad ja sa ženom rekao, jebim ga, ja bi motor sebi ovaj veliki. I ja. Pritis. Motor uzmem sebi. Žena, ma neću da mi je sad, ja u Tuzli sjedim u parku kod jednog starca, borac,
drugog svjetskog rata. Drugog svjetskog rata. Kaže, momak, imaš vozački? Rekao, nema. Polaži, to će ti valjati u životu. Ja sam bio, sad moram čekat da mi sin dođe, da imam svoj, ja bi kazan. Aj, mislim sam, sad ću ja. Ja, znaš, kad ti imaš pare i ti odmah, a onda samo polagalo u Tuzli, nema u Lukavcu, ne. Nisi postojao. Nije ni postojao. Ja idem, ja odmah prvi put, ja sam to zboksao, pao prvi put. A u mene vode i Amidžić i Sestrić. Na čemu se polagao? Jo Fiće bi? Na Fić, jes na Fić. Rekao, joj, pao sam prvi put, imam ja poznanstvo. Štelu? Ja. A ovdje rekao, ja ću platiti, znaš, ja to. Hajde, eto mene. I ja sjedim na autobus i gor. Kad imao toliko? I ja, moj dragi, eto komisije. Nema u mene ovog Sestrića. Mene huja uzela. Šta ću ja sad dođe? Već čomer, ja. Gdje ti je kola? Evo im. Trojica. Dvojica se još je pozadi. Jedan sjede spra mene. Kao, zašto žena nosi sino? Ne pitaj me to, nego pravo, nazad, desno, lijevo. Šta je to? Rekao, meni je do Tuzlu polagat. Nema, tam se ne piše, kog si puta položio, nema i on pri sebi. Kaže, vozi ispo suda. I ja krenu, ja idem, ja na semofore. Kaže, kad mašiš semofore, prva ulica nazad on iđe. Ja tako, Fićo jednog saobraćajca, no. Ja stani, ja stada, kreni, ja opet nazad, vozi, položio se. Ja, hej, u mene je kapa narasla. Dolazim ja, on izlazi. Ti kao, opet nije se položio. Jesam, nikad više tvoji vozili nazad. I ja kući, od dragosti. Tepi ja u sebe svog Amidžića, ovdje iđe, ovdje kad se ozlovi, uzišli uzbrno. Jesi položio, ne mogu položiti dok ti ne dođeš. A znaš zašto ti govori Sestrić Amidžić? Zašto? Zato što teči, evo, meni dođe i Tečić i Dajdić. S dvije strane nekako se povezio. Mati iz čiji udala se Zagova brata. Aha, pa zato... njegova mati... Dvojne titule. Ja, njegova mati došla za njegovog oca. Dobro. A od matere iz čiji udala se za brata. Malo se zamrsilo. Ja ne, ona se dva put u mene matu dala prvi put dole u Orohovici, a sad drugi put ona došla za... To ima duga priča, to ne bi... Nije smio niko uzgradu. Evo ovaj to, trgovac. Meni uvijek pošalje po naranču, po ovu. Što će meni slati? Ima para, ću zeti. Dobro. Ja. Možda si zaradio u životu. Kad ja odem s njeznom snahom, ajmo da uzmem, rekao, sad punu najlonku, ja pravim sok sebi da pijem. I ja došao njemu. Gdje ti, rekao, nakupi punu najlonku? Voća svako ja. I ona nakupila, ja njemu, gdje? Kao, nosi. Može je babat me. Kao, nosi, kad ti kao, neću, onda je udrupala, iđi. Čuj, mene čudi. Onda ja ću zeta, ja ću to ispitat. I ja lijepo, treći dan odeva njom, jevim ga, što ti meni ne? Omere, ja sam, kaže, više, 10 puta više dobio od tvoje dove nekom. Ne znam ja. Ja kad srčeno čovjeka blagosinu, Allah prima. Tako sam ja, ono, mentaliteta i, na primjer, pobožnost. Tako i on vjeruje. Tako je ja, njegov. Ko vjeruje, tako. Ako ne vjeruje, nemoj. Jo me, gdje si, kako si tako? Pa meni dođu iz Njemačke žene koje su ja, zato. Ma nema, ne, nemojte nosi to. Nemoj, kao Omere, ti si to i prezaradio. Pa to i kažem, ti si morao zaraditi to, nisi, je to džaba. E pa zato ti kažem. Zato i s nama sad izgleda zaradi. I ona, i nju malo, da spomenu. Pa već sam snimio, kad sam snimio Isira. Ali kako da pomenem, šta je? Šta te hoće da kažem? Ne. Nema je na 100 km2. Nema, bolje je snahe nikad. Nema.
To hoćeš da kažeš? Ja, nije mi ni mati vaka, da mi je mati živa. Ovo nema, ne postoji više. Ovo je tako osoblje. To je prepošteno, prebožno, ma kako da se izrazim, ono. Ali da ti pitam nešto. Ja. Kako si nam ispričao, sve si babu pitao, bio ženio tu, bio ženio tu. Ja. A tebe tvoj pitao. A, jest. A? Jest, isto. Isto bio. Isto. On kaže, baba ne imam u kalesi, a ja kažem, nemoj dijete, neš ima kola uvijek. Hajdvan. Lakša je sebi život. Ja. Kad moj dragi, on dolimo niže Gračance, dolu u Lukavici. Kaže ono sve. Hoće odat što ne treba. Ja, pobožne. Rekao, nemoj ti, ne mreže doći za dva sata, nemoj. Nema, sve je čutio. Kad moj dragi, došao on kući i on otišao, kaže, i mi sjedimo, on nije ništa krio od mene. Kao ima u Kuševci. Ali kad ne vere, mlado. Rekao, ima 5 godina. Ona imala 16. Ja, kaže, ne mere se vjenčati. More, vjenčati se, neće ni doći. Kako to? A ja matičar. I on je Lara Metis. A ja, asi to sve što čovjek zaradi. Došao ja njemu, a ja prije njega, ona dobaša kola imao. Na četverica u Gnojnici kola imamo na 1200 numjera, a sad svaka kuća ima potra. Ja. Više kola, nek djece. Ja. Gdje ćeš? Kaže, hoću ja u Brijesnicu. Sjedaj. Nemo, sjedaj. O matičaru prije. Matičar, ja. Matičaru. I ja njega. Koguš biti, kao neće jedna biti, i on žena. Neće jedna, dva sata. Hajde dok ja dođem iz doma, ja se opet navrati, čekaj me. I ja njega. I on nema, plaća meni, evo. Ma vježi van. Vidi kako to se vrati. Došao ja, ovaj men priča. Tako, ima. Kako zove, tako i tako. I ja uzmem njemu, sjedeo mi. Rekao, imam sin, ali je mlada. Tako i tako, da mi. Kako zove, tako i tako. I on uze i zapisa. I on pošalje njoj i materijoj poziv. Da dođu do Bošcu. A doktoricu naruči iz Istuzle. Kako dođu? Ja. Živa istina. I on dođe i kaže, dobro je, kaže, eto neće se, kaže, neće ni doći, vjenčat će se. Dobro. I u subotu da svatovi budu. I mi ozgo iskuševice, u Dobošću se uvratimo, vjenčaju se i kući. Protiv mora da se vlasnost. Ja. I moj dragi, vidiš, kad će Allah to, sve Allah to, ja samo vjerim u Allah. Gdje nam reci, Omere, koju suru učiš kad ideš sa kolima da te policija ne zaustavi? Od koga si čuo? Ima to, evo. Jeste, ima koja učiš suru? Daj, nauči nas, živio. Elem tere kejfe. Elem tere kejfe. Elem tere kejfe fele rabu gebe eshabi fil. Elem jed al kejdom fi tedlil, termihim bi džareti min si džil, fedalahum kasmi mekun. Puhni u policiju, oni su... To svaka čast. Jesi kad zaboravio proučiti? Ha? Jesi je kad zaboravio proučiti? Nikad, nijesam, ja nju znao. Pa jesu te ikad zaustavili život? Nikad. Koliko imaš ti vozač, 50 godina? 60? Više, 60. Nisu te zaustavili nikad u životu. Eto, evo, gledalci, čuli ste, znači... Ja. Eto da se ne izrazim pogrešno. Znači, jer čuo sam od čalaka. Ja kaže, vidi na punoj liniji pretiči. I on je meni, tablicu. I ja kaže, skrenu, sve to sam. I moj dragi, i ja sam pručao, te puno ne ima, kad zapali, Bog kad spuža, moraš ići. A kaže se ovo, elem tere kejfe. Evo sad meni, eno, on je, kad išao, ja sam pručio, oni, Bismillah i tebekeltu, alelah, la havla, la kubet, ila bilaj. 10 puta, kad je on krenuo za Njemačku, kaže on me, da su nas prerovili, sve bi odusili. Da su vas pregledali, jel?
To Allah. A što je ona nametala? Ja. Ja, ja. Boga mi, kad sam tam došao ovo... Ali tamo se kaže... Minimum. Elem tere kebe kad pruči, kad si polažeš ispite. Kad ideš na sudu. Sud se bezeukne. Ne zna šta će pričat. Vidi što je Allahova sila. Ja. Znači, ko je tebe naučio to? Jel... Ko? Hafiz, ko te naučio? Da, učim. To za policiju. Ko te naučio klanja to? Ne, za policiju, ko ti je da... Čuo iz knjige. Pa, od Hafiza? Ja. Aha, dobro. Ja. Ja, a ja sam učio 5 godina u Mektebu. 5 godina. Mislio sam rekao da nije nešto starije od Hafiza. Starije od kojeg efendija si učio? Kako mu ime? Od Zijadovog djeda. Ibrahim efendije. Ibrahim efendije. On me je tukao ko volao kupusu. Ko mi djeca pa se kupam u rijeci. Ide jedan onda, komšijan onda. Svitlom, sad će mi svi bibljeni. Kao šta, sad će svi. Ide, izlazi va, izuj se. Šipka i udara. Yes. Nemaš ti kazivat ocu. Da bo da se on u sve 7 dženeta odmorio. Samo što je naučio. I da, danas zna učit Kur'an. Arapska slova zna u ovim godinama. Ja. Zna, vidim ja, 90 godina na pragu, znači ja, memorija služi. Pa ja, lijepo je mi, dok je bio munib, a i ovo dok je bilo, moram mi učiti mu kabelu. Ja kažem munibu, što god pogriješi, vrati me. Ispravlja je sve. Ispravlja. Kad ja ispravljam, jedno ja slovo priskako, huh, kad priskačem, uje, hvala ti da te Allah nagradi. A imam jednog ozgorniša bića, kad mu vratiš, kada se ga još šamario. Nemoj me, slušaj ti, on ima pravo da te vrati 1000 put. E aj, zatale, ništa. I danas znani. Jer Vakiju kaže, uči, Allah će ti dat na faku, ne mere bi bolju. Ima to 3 lista se. Ja iz Kur'ana i to. Ima Omere s tobom materijala puno. Jest. Čini mi se trebalo bi dan jedan. Pa. Ovakve je 2 da se pregriju. Jest. Da pokupimo sve. Jest. I tako Allah mi je dao za sad i kaže hvala Allahu. Nagradio me je nječije. Aj dok sam radio u rudniku, kad sam ćeo da uzmem kola. Kaže, no ću dje kola, imam. 5 miliona stojadin u fabrici. Zastav. Kad ja moću ja uzeti ili pelmlare da ispunju, to je pare u banci, mora nešto trebat. I ja, moj dragi, odem ja ispunim pelmlare, nikome na mionicu nije udareno 2 štembilja, meni udareno. Toliko se onaj šef računovodstva zbunio. I moj dragi, ja ono sklopim i ja uzmem 5 miliona uđet i odo i formulare. I sjedim na voz, Doboj i za Beograd. I u Kragujevac. Kad si išao u Doboj, ono si mi spominjao da si išao i po motor i u Brčko, kad si motor kupovao. Ne, u Sarajevu. Šta si išao u Brčko, nešto si kupio? Biciklo. Srebrenik nije postojao? Nije. Bila rapatnica možda željeznička stanica. Yes. I ovdje je istina. Ja. I to yes. Ti sve to zapamti. Ja, moj dragi, dolazim ja tamo u fabriku kao momak, šta je to? Hajde Bujrum, rekao, šta hoćeš ti kola? Rekao, ako more dobiti na lijepe oči, kada si žensko, mogli bi nešto pričat. Rekao, šta, ja hiti premlare. Ma 5 miliona i za koleja nema. Ja sam došao, nisam ćeo šofera sa sobom. Položio, ja vjerujem u se. Gleda i uzeli mi, oni se pogleda u me. Ka šta si ti u rudniku? Najglavniji, i vidim. Sad za tebe ka rudi garantuje. Ti iđi sad kod hoćeš. Moraš da mi plati? Ja, mi oni se su udavili, nikome ka ovako nije u nas.
Sjojmen. A oni se sjetili, dolaze ujutru vode ženu, gdje Omerka odšla, ka gotovo je. Odšla mi, odšli pečati, jo. Gotovo je. Kad ja tam sjedim, tamam ja sad, koja će se kona u sredinu? Ne mere, more 1000 dinara. Daj mi ona narančasta. To je bilo malo da se ono... Podmaži. Podmaži. Ja, i on, isjeraj kolanta. Daj o to. Kad samo imaš 2 litra goriva u njoj, eno benzinski. Tamam je sredi istom dođu se kolege iz rudnika, trojica. Kad došao kući? Nije, tam. Dođu se tam da i oni uzmu. Šta se, ko su to da kao su šoferi, što su stariji položili? Ako ti ne vjeriš u se. Pa jebe, ja nijesam ja. Ti, ko je s tobom? Niko. Aj, čekat ću, kao čeka, aj. Kad ja pitam, ja rekao, ima li pumpa ka nema? Ima meći? Ima li rezervna guma? Nema. Meći? Dizalice? Meći? Sve. Ja, opet on je na kredit, za gotove. Kad sve je, za keš. I on je vratio, no. Ja. I vratio njima to. Ja. I ja, moj dragi, kad denas čeka da idemo zajedno, hajde. Ja čekam, hajde, rekao vas trojica, prije vi znate. Valja doći iz Kragujevca ovdje. Ja. I ja njima, hajde, ja su trojica, on će, ja sam za njima. Nijesmo išli 5 kilometara, smo išli na parking. Šta je kaj izlona guma? Šta sad? Kao šta ću? Krepi! Sam ti rekao, uzmi rezervnu. A ja svoju gumu, rezervnu, hajde evo ti. Ako bude, nazivat ćemo. I ja opet, iđeo mi tako, ha, tamam, dođe smo, već je Beograd hoćemo. Oni opet skinu se desno. Kaže, šta je, hajde ti ka naprijed. Rekao, pa vas te trojica, puto kaže, ka. A ja iziđe iz kola, gleda, rekao, gdje mi reci cesta koja iđe za Zagreb. Do Vinkovaca, to je 100 i još nekog kilometra. Kaže, samo se drži žuti sjelica. E, tako je. Ja sjedem. A i ovaj se što je polagao sa mnom, i on uzeo odrlje su još stari šoferi. I on, daj ti mi, daj vozi. On trećom, a ja četvrtom. Dok smo došli do Vinkovce, 10 litara više je potrošio od mene. Nije ga prebacio, ne. Nije rasteretio ga. Ja, kad ja dolazim kući, rekao ženo, ako dođem toliko sati, uzeo sam, ne dođem, da sam s autobusom, hajde onaj tu, i ja dolazim, hajde, bod. Ko nije niko, to, ali ja nijesam bio, tako ja volim tebi, nek sebi. Tako su me nadare. I ja, moj dragi, došao na 4 kola u gnojnici. Sve porođenice koje se hoće da porode, meni dođe da ja vučem. Ma dođe ovdje ka neće, ma tuži ih. Živa istina. I ja, moj dragi, hajta. Kad jedna se porađa 2 dana, neće niko da vuče ispolja. Dođem čovjek, kaže, gdje ma? Momare, hoćeš ti, što nisi išao ka neće, hajde. Mislim, sam. Ja došao iz treće smene, a u mene GLS, talijanski, jebote, on izmeša skače stoju. Od 80. Ja. I ja, moj dragi, bilo u Hrastniku, oni dom zdravlja, nije bilo gor. Kaže, za 45 minuta će se poroditi, ili ti je bliže u Doboj, ili u Gradačac. U Gradačac asfalt, Doboj makadam. Odo ja u Gradačac. Sjeda i on sjeo spra mene, žena je dol, ona se prevrći. Ja izra šički i odmah stoju. Sve prolazi. Nema sve, ja idem ja sve 150. E, tad je bio Srebrenik. Tad je bio Srebrenik. Tad je bio. Ja, i ja tamavi crveno supra, već još imam 20 metara crveno supra, ja kroz crveno. Policija tam. Kad je policija za mnom, nećete proći. Dok ne dođe na mjesto. Svira, pustila na svijenu, to sve skreće. Tamam u tunelu, hoće da prođe, a pred njavno. Ormanci dobro. Ja u Ormanci, neće. Tamam na stranica, to sam predsnuo.
I onda me hiti me, znaš, mora krenuti desno. Ja lijevo, zagračat. Ja zagračat. I ja tamo, i oni nema puse, sve to skreće. Idem, hoće da probam, neš proć. Ta mamo da da se slazi, desno je bolnica. Tako je odmah desno. Ja, i ja sniđu, ostašao je na mrtu. I ja tamo, i oni nju uzeš na kolizima, jebote, tačno se na kolizima povijeka, sačekaj malo. Nemoj zezar, iz auta je. Ja, čekaj, oni go na mrtu. Oni su vidjeli sad šta se dešava. Ne, ja, ne, oni vidjeli ko sam skrenuo. Oni su mislili da su kola ukrana. Pa ja bježiš, ali bježiš ja. I nećeš stati. Troje ima, ništa. Kad ja, joj, kad sad će kazna, ne meri me kazni što ne mogu platiti. A pare imam. Jesam je bendo, ja uvijek to. Omer je bio, znači... On je rodio, privopasan. Tako je, pa, ja. Struje, ja. U to doba još električan. Ja. I ja lijepo, kad sam prije išao sa ženom, Srebrniku, i ja u Dobrnji, oni idu strogo 60, a ja izbaci, Žmigavac ja prođu. O te kad oni za mnom. I tako je tamo... Uzmanska policija. Ja. I lijepo tam, tablicu. Šta je? Šta hoće, koliko je da ti platim? Šta je, otac mi umro, otac umro prije 10 godina. A žena viče, neke, dao će te kazne. Ja. Nikad on nije platio, nikad. Ja. O Bože. Ja. Kaže, hajde kad je tako, kako tebi ropa, jes umro. Isučio je. Ja nisam slago, ali kad je, nisam kazao. Nisi tad znao za dovolj. Hajde, kaže. Nijesam. Nijesi, vidim ja. I ja, moj dragi, tako. Ali on bio odvažan. Ja. Bio je... I ja dolazim, ja... Otresit. Ja. Otresit bio. Ja. Ništa, nisu, sve mi je dao ovo. Znaš ono... Ja. Mogao se razmast, ono što se kaže. A nije mi dao ovako, ali nisam imao da ja ko ovi krave čuvam, ovo, ono, ja želio to. On nije, ne, ti u školu. On je mene mogao na fakultet. Ja. Idi. Samo što ja vam dao, daj, meni, ode ja radim. I ja, moj dragi, dopolis, šta je? Kaže, što nije se stao minut, ni sekundu, ene se doporodila na nosima, na kolicima. Kad moli se Boga, mi smo mislili da su kola ukrana, ali kad moli se Boga, koliko je da platim? Nije ništa. Jaj, jer tako sam sjećan, znaš ti, Jano kaže, otresi to, neću da lažim, ja mrzim čovjeka koji hoće da laga. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.